Dan ekološkog duga je dan kada potrebe čovečanstva nadmašuju ono što zemljini ekosistemi mogu da obnove u jednoj godini. Mreža za globalni ekološki otisak svake godine računa koliko nam je dostupno ekoloških resursa i kojom se brzinom oni troše. A detaljnije o ovogodišnjem ekološkom dugu reći će nam Milana Kvrgić. Milana, kada je planeta Zemlja ušla u ekološki dug ove godine i kakva je situacija sa ekološkim dugom Srbije? I do pandemična godina, dakle prošla godina, donela nam je dobru vest kada je u pitanju ekološki dug, s obzirom da smo u njega ušli nešto kasnije, 22. augusta. Međutim, ove godine svet se vratio tim rasipničkim navikama i evo već od 29. jula smo, da tako kažemo, iskoristili sve resurse za 2021. godinu na planeti Zemlji. Od kada se meri ekološki dug, ne računujući 2019. godinu, to je najgori rezultat. E sad, da imate predstavu šta je zapravo to, evo mi već tri dana živimo na račun resursa koje zemlja tek treba da proizvede sledeće godine. Ali svakako detaljnije o globalnom ekološkom dugu i ekološkom dugu Srbije reći će nam moja sagovornica, ekološkinja Vanja Petković. Dobar dan, dobrodošli u naše razglednice. Evo, ako ne računamo 2019. godinu, zapravo ovo je najgori rezultat od kada se meri ekološki dug. Zbog čega je to tako i kako smo uopšte dospeli u ovu situaciju? Dobar dan, hvala što ste me pozvali da govorimo na ovu veoma važnu temu koja se tiče svih nas. Ekološki dug nas je zatekao zato što smo, kao što si i rekla, prekoračili i iskoristili sve prirodne resurse koje zemlje proizvede ili može da obnovi za godinu dana. To smo sve napravili, naravno, našim neodgovornim ponašanjem na globalnom nivou, kako pojedinačno i tako svi zajedno. I veoma je važno da se konačno osvestimo jer naša planeta Zemlja ne može da čeka. Svako svojim doprinosom može da učini boljitak, a jako je bitno da ćemo u narednom periodu raditi u privreda će delovati u ekološkom deficitu i mi ćemo naravno biti u tom ekološkom dugu, što je jako, jako značajno i veliki je problem za sve nas. Negde govorimo globalno trenutno, ali hajde da se fokusiramo na Srbiju. Mnoge zemlje su pre Srbije ušle već u aprilu mesecu ove godine u ekološki dug. Kada Srbija zapravo dobija taj epitet ekološki dužne zemlje i šta to znači za nas? Pa to znači da više, da smo počeli da koristimo prirodne resurse evo već tri dana kako smo ušli u ekološki dug i svaki put može da nam se desi sve gora i gora situacija ukoliko se ne osvestimo. Ono što je jako bitno u celoj ovoj priči jeste da planeta Zemlja već trošimo resurse za jednu i po planetu Zemlju, tako da je to zaista značajno i veliki problem. Moramo se svi osvestiti zato što kroz razne primere, kako pojedinačne, kako i na globalnom nivou, moraju da se dese, a to je da se privreda koja je zasnovana na fosilnim gorivima mora zameniti sa privredom zasnovanom na obnovljivim izvorima energije, pa tako je jako bitno na globalno da gledamo da pošumljavamo više, da se u pravljenju zgrada i privredi koriste ušteda energije, da se u proizvodnji hrane, koja je čak 30% u proizvodnji hrane je otpad, da se taj otpad smanji, da pređemo prosto svi na vegansku ishranu, takođe možemo mnogo da utičemo, a i svako od nas može da izračuna svoj ekološki otisak. Veoma je bitno da je Global Footprint Network, u stvari zajedno sa WWF-om, to je globalna svetska organizacija zaštite životne sredine, su vršili proračun da se sve to dešava na osnovu ispuštenog ugljenika i njegovih gasova u našu životnu sredinu. Zapravo to se povećalo, je li tako? Tako je, to se mnogo povećalo i svi mi utičemo na to. Znači, kako globalno svi privrede, tako i mi pojedinci. I zato je veoma bitno da svako od nas kroz svoj mali primer da svoj doprinos, a to je da razmišlja takođe o zelenoj kupovini, da pri samoj kupovini razmišlja o tome koji proizvod će smanjiti količinu otpada na ulicama, da ukoliko već napravimo otpad, da možemo da ga, kako da ga tretiramo, i a kad smo ga već tretirali i spremili, da ga nosimo na reciklažu. Znači, to su evo jedan primer. Dalje imamo primere da ne kupujemo tekstil koji će stvarati veću količinu otpada. Takođe možemo da smanjimo vodu, da vodimo računa o našim vodama, da ne zagađujemo vazduh tako što ćemo voziti manje automobile, ići biciklom ili koristiti autobus kao prevozno sredstvo i još sijaset raznih sitnica koje mi kao pojedinci možemo da učinimo. Hvala vam puno, eto, dali ste zaista veoma važne savete svim našim gledaocima i nadamo se da eto, sledeće godine nećemo ovako rano ući u ekološki duh. Hvala vam puno na ovim informacijama. Hvala vama.
Eto, dakle, poznata je ona izreka da ovaj svet i planeta Zemlja ostaje na budućim generacijama, s obzirom na to da evo već tri dana, odnosno od pre tri dana živimo na račun resursa koje Zemlja tek treba da proizvede, treba da se zapitamo zapravo kome ostavljamo svet i kakav svet ostavljamo budućim generacijama, jer evo koristimo već resurse koje su namenjene tim budućim generacijama, odnosno pozajmljujemo od njih. Zapitajte se o tome, zapravo svi to treba da se zapitamo i imajte uvek u vidu da je planeta Zemlja nama jedini dom i to nikada ne treba da zaboravimo. Toliko od nas za današnji razglednice. Studio.